Sajam poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda u prostoru poljoprivredne škole u Vršcu organizovan je u okviru prekograničnog projekta unapređenja ekonomske saradnje u prekograničnom regionu Vršac-Gradinari, stimulisanjem aktivnosti malih poljoprivrednih proizvođača Agriko. Iako kao deo drugog projekta, njegovo organizovanje su u školi ozbiljno shvatili kao svoj projekat, a rezultat su bili brojni izlagači i vrlo raznovrsna ponuda na tezgama, od proizvoda od čokolade do cveća, hrane, začinskog bilja, rasada. Čako klinci, imamo svoju čokoladu, imamo belgijsku čokoladu, to je mlečnu, crnu i belu. Idemo po raznim sajmovima, pravimo razne oblike, razne cupcake-ove, praline, imamo svašta s različitim ukusima, vidimo je dosta takmičenja. Pa začinsko bilje se kod nas prosečno, recimo, traži se i svake godine u stvari interesovanje raste. Mi nemamo nekako u našoj toj kulturi tu proizvodnju začinskog bilja, ali mislim korišćenje začinskog bilja, ali nekako to ide i napreduje. Ljudi su došli do zaključka da im to vredi i veoma čini se da mnogo ljudi to gaje na poterasama u velikim gradovima. Ja sam za ovu manifestaciju napravila jednu slatkoslanu salatu koja ima i voće i povrće. I ona ide na sajam već 10 godina, znači od Subotice do, ne umem da vam kažem, do Kovina, valjda sve je prošlo. I ovde imamo rakiju koja ima 10 godina, a naša slava je Preobraženje, koji imamo manifestaciju i dolaze nam 25 udruženja na druženje sa nama. Mali poljoprivredni sajam u poljoprivrednoj školi organizovan je kao deo projekta sa Rumunijom, čija je završnica nova zatvorena pijaca u Vršcu koja je u izgradnji. Ovo je izuzetan projekat, prvo zbog uslova u kojima će se prodavati ti prehrambeni proizvodi, to je jedna stvar, a druga stvar je mogućnost apliciranja kod svih fondova Evropske unije, jer Agriko klasterom imaće veće mogućnosti da proizvođači apliciraju za jako velika sredstva. Projekat je jako važan za opštinu Vršac, naročito za poljoprivredne proizvođače opštine Vršac, a ne samo za proizvođače sa teritorije opštine Vršac, nego iz cele regije, iz jednog prostog razloga što se stvaraju uslovi za prodaju poljoprivrednih proizvoda u nekom lepom, udobnom ambijentu gde nema kiše, gde nema vetra, i to je projekat zajedno urađen između opštine Vršac i opštine Gradinari. Vrednost ovog projekta je 2 miliona eura, gde vrednost projekta, odnosno objekta u Vršcu je 1 miliona i 200.000 eura, a razlika je u Gradinari. Mislim da smo se pokazali kao škola da možemo, da imamo kapacitet za tako nešto. Moram da se zaista zahvalim mojim kolegama koji su pokazali da i pored tih prosvetnih aktivnosti koje prosto moraju da imaju, da su odlični u organizovanju ovakvog vida manifestacije i da to sve funkcioniše onako kako smo želeli. Proizvođači koji su svoje proizvode istekli na sajmu poljoprivredne škole su zadovoljni što će Vršac uskoro na mestu starog buvljaka dobiti novu zatvorenu agriko-zelenu pijacu površine 2400 kvadratnih metara sa 160 mesta za mala i srednja preduzeća, koja će tu prodavati povrće, voće, meso, ribu, mlečne proizvode i cveće.